ja se izvinjavam što se nisam nešto specijalno, se spustim samo malo, izvinjavam se što se nisam nešto specijalno spremila za ovaj video, ali žurim jako da snimam ovaj video, da vam ne objašnjavam sad. Dakle, danas za vas imam otvaranje Avon paketa, dakle ja sam ovoga puta naručila dve stvari sve. Ove stvari druge koje ću vam pokazati su od mojih i maminih mušterija. Tako da možemo da počnemo. Dakle, ja sam vam prelistavanje za ovaj katalog već uradila, ostavit ću vam link ispod videa. Dakle, ovo je katalog koji važi od 9.2. do 1.3. tako da će uskoro početi da važi za neki dan. A ukoliko želite prelistavanje za četvrtu kampanju, to jest ovog kataloga koji ide posle ovog kog sam vam malo pre pokazala, tu imamo neke nove proizvode koji se zovu Mark. Na naslovnoj strani je Sara Jovanović, tako da ukoliko želite da prelistam i njega, pišite mi u komentarima. I sada ću vam prvo pokazati šta sam ja to poručila. Dakle, stvar koja me najviše obradovala, to je Avonova nova unapređena četkica. Dakle, izašlo je više komada u ponudi, ja sam uzela ovu. Dakle, dolazi u ovakvom pakovanju, dakle, koje je fantastično. Dakle, četkice su i po pakovanju i po kvalitetu troduplo bolje nego one prethodne. Dakle, dlačice su jako mekane i onako lake, savitljive. Ova četkica je konkretno za rumenilo, ali ja mislim da neću koristiti za rumenilo, već za bronzer, jer savršeno leže na moje lice i mislim da će mi biti savršeno za utopljavanje lica bronzerom. Ja ću je probati i kao, dakle, probat ću i za rumenilo, probat ću i za svašta nešto, tako da ću vam javiti utiske u recenziji novih proizvoda. Inače, ovako mi se po pakovanju i na neku prvu loptu mi se jako dopada. Imam još neke ovde poručene nove četkice, tako da ćete ih vidjeti kasnije. I drugu stvar koju sam ja poručila jeste ovaj sprej za zaštitu kose od toplote. Dakle, kupila sam novi Figaro za kosu, ostavit ću vam video u kome sam pokazivala taj novi Figaro. Tako da sam, pošto ću uskoro da uvijam kosu sa njim, da prosto imam nešto za zaštitu kose, da mi kosa ne bi baš mnogo izgorela. Sada možemo da počnemo sa velikom kutijom, dakle opet mi je stigla puna kutija, ali sam rešila da vam snimim ovaj video, prosto vidim po pregledima da volite da gledate i baš ću da počnem sa tim četkicama. Doduše, ja ne mogu da vam ih pokažem, jer prosto ne mogu da otvorim ovo pakovanje jer se ne otvara, a prosto četkice nisu moje. Dakle, ova je za obrve, imali ste prilike da je vidite kod Anetu Kec na Beauty Box kanalu. Dakle, s jedne strane je ravna četkica, ostavit ću vam sliku ukoliko budem našla za ove četkice koje ću vam pokazati. Dakle, stvarno izgleda fenomenalno, sa gornje strane je ravna, s druge strane imate češić za obrve, tako da mislim da stvarno izgleda fantastično. Onda imamo još jednu ovu za rumenilo koju sam ja takođe poručila. Onda imamo ovu pljosnatu četkicu koja je za nanošenje senke, a s druge strane imate onaj sunđerasti aplikator. Nju planiram da naručim sada u ovom katalogu. Sada idemo sa nekim drugim stvarčicama. Ja se izvinjavam, morat ću da vam pokazujem sa levom rukom, pošto me desna trenutno jako boli. Dakle, imamo ovaj Senses gel za tuširanje, ovo je Fantasy. Dakle, nadam se da nešto vidite. Sada ću da otvorim da vidim kako miriše. Prelepo miriše, miriše na neku karamelu i stvarno ima jako zanimljiv miris. Sljedeća stvar koju imamo, dakle da krenem sada, ajde pokazivat ću vam ipak za desnom. Dakle, ovo je Avon Naturals krema za lice, dakle sa medom i mlekom, jako lepo miriše. I ovo više kupuju starije žene jer je dosta onako masna, hidratantna i super hidrira kožu. Onda imamo ovu jednu care kremicu, ova je sa kolagenom. Dosta imam i poručenih tih kremi za lice. Jako lepo miriše, onako osvežavajuće, miriše na čisto. Ovo je više za starije osobe, pošto sa kolagenom je, tako da nije zdravo da je koriste baš mlade osobe. Onda imamo ovu Color Trend, ovo šta je ovo u stvari?
Aha, ovo je Color Trendova BB krema u nijansi Light Medium. Nju nisam probala, tako da ne mogu ništa da vam kažem, nisam ni čula da je neko pričao o njoj. Imamo dosta muških stvari parfema, imamo izvinjavam se opet što vam pokazujem sa levom, jako mi je nezgodno, ovo je kao men dezodorans, to su bili u ovom katalogu neki jako jeftini setovi. Jako lepo miriše, doduše nije onaj baš jak muški miriš, nego neki malo blaži, ali stvarno ok miriše. Onda imamo još jedan men dezodorans, isti ovaj. Onda imamo ovaj Full Speed, isto taj neki dezodorans od 150 ml. Ne mogu da osetim miris, ali mislim da ovi Full Speed jako lepo mirišu. Onda imamo Black Suede Sport parfem muški, njega nikada nisam pomirisala iskreno. Sada ću da ga otvorim. Izgleda ovako. Aha, to je onaj koji nije na prskalicu, nego prosto imate ovu rupicu, pa morate na prst pa da namažete. Jako lepo miriše, baš onaj klasičan muški miris, stvarno mi se jako dopada ovako na prvi pogled. Ima dosta parfema, to moram da naglasim, tako da se neću nešto specijalno zadržavati. Onda imamo Black Suede Touch, isto iz ove kolekcije, samo neki drugi. Sada ću njega da pomirišem, pošto kao što kažem nikada nisam. Morat ću da uzmem makaze da bih otvorila ovo. Izvinjavam se sada što čekate. Ne mogu da ga otvorim, strah me da ne pocepam, nema ni veze. Onda imamo Avon True Color, ovo su oni Calming Effects puder, imam ih nekoliko komada. Ovaj je u najtamnijoj nijansi Warmest Beige, dakle izgleda ovako najtamnija nijansa. Ovi puderi su onako kao neke BB kreme, jer imaju jako laganu prekrivnu moć, samo malo ujednačete i to je to. Također jedan u istoj najtamnijoj nijansi. I imam još jedan, samo što je u nijansi Cream, ovo je moja nijansa, koliko vi da, ovo je baš ona moja nijansa, dakle moje kože trenutno. Tako da ukoliko volite tu blagu prekrivnu moć, samo malo da se izjednačite, stvarno vam preporučujem taj puder jer je baš za to. Onda imamo Clear Skin, ovo je, koliko ja znam i koliko sam upućena, tonik. Za lice nikada nisam probala, duše probala sam Clear Skin proizvod, ali nikada tonik. Miriše na alkohol, miriše baš na čist alkohol, tako da mi se to ne dopada, jer mislim da bi isušivao kožu, ali možda grešim. Imamo jedan Full Speed parfem. Ne znam više gdje da ostavljam proizvode, ima ih zaista dosta. Ovo ne znam šta je, ovo do sada nisam imala priliku. Da, ovo je Skin So Soft, ovo je kao neki gel za brijanje nogu. Nisam imala prilike da probam. Jako lijepo, onako miriše na sveže i verujem da je dobar. Dakle, ovo namažete umjesto, prosto svi mi se uglavnom brijamo sa gelovima za tuširanje, međutim ovo namažete umjesto toga i to kao treba da omekša dlake, da se one lakše uklanjaju. Onda imamo men, ovo je gel za tuširanje, dakle ovako izgleda pakovanje. Jako lijepo miriše. Imam još jedan isti takav. Gdje ću da spuštam ove proizvode, više nemam mesta, ja se izvinjavam. Onda imamo ovaj Senses muški gel za tuširanje, on je neke tamne plave boje. Prelepo miriše, ovaj mi se najviše dopada, baš onaj pravi jak muški miris. Onda imamo jednu interesantnu stvarčicu koju nažalost ne mogu da otvorim da vam pokažem, ali izgleda ovako. To su oni iz kataloga kao za hranu, imate da vam jaje, ukoliko ga skuvate u ovom kalupu, ispadne u obliku srca, onda imate neke kalupe prosto da preko kafe ili kapućina, to jest preko kapućina, preko one pene bele, stavite taj kalup i onda odozgo pospete cimet i ono kao ispadne neki natpis, jako zanimljive stvarčice imate unutra. Onda imamo ovu veliku porodičnu kremu sa kakao puterom, najlepši miris, jedan od najlepših mirisa kremi u Avonu po meni.
prelepo miriše, međutim, nažalost, meni proizvodi iz Care kolekcije ne odgovaraju, prosto moje koži ne odgovaraju, tako da, nažalost, ne mogu da ih koristim. Onda imamo Men, ovo je... Ovo je kao gel posle brijanja. Neću da ga otvaram, uvek mi se iz ovog pakovanja sve prospe. Onda imamo Men takođe, bože kako se to kaže, i gel za tuširanje i šampon u jednom. Onda imamo 3 ova Silky Soft Mask parfema, moj omiljeni parfem definitivno iz Avona i ja obožavam da ga koristim, stvarno se osjeća onako neka puderasta nota na vanilu, mnogo mi se dopada. Onda imamo još jednu Naturals kremu sa medom i mlekom. Još jednu Color BB kremu u istoj nijansi. Onda imamo jedan Incandescence parfem. Imamo jedan i Persiv. Imamo i Ultra Sexy Pink. Onda imamo jedan Color Trendov baš puder u nijansi Nur Nude. Koristila sam pre ove pudere, meni se iskreno ne dopadaju, nemaju nikakvu prekrivnu moć. Ovo je Lux kao neki karmin. Nijansa je Provocative Pink. Sada ću da otvorim, baš me zanima što su ovako mali. Manji su od onih klasičnih Luxovih karmina. Evo ovako izgleda, jako lepa pink nijansa. Imam Lux karmine i stvarno su mi fantastični, obožavam da ih koristim. Formula im je mnogo dobra. Onda imamo Advanced Techniques kapi za kosu, ovo su one plave. Imamo one zelene i stvarno su odlične. Onda imamo Footworks kremu za stopalo, obožavam njihove kreme za stopala, stvarno su mi fantastične, jako su dobre. Ova miriše onako na neki mentol i mislim da je super za onako osvežavanje stopala i za hlađenje. Onda također imamo ovo posle brijanja. Onda imamo također ovo za kosu i za kupanje. Onda imamo još jednu četkicu, samo što je ova pljosnata za tečni puder. Onda imamo isto Black Suede Touch, kao što vidite ponavljaju se proizvodi. Onda imamo Advanced Techniques kapi, samo su ove crvene. Mogu da vam otvorim, evo čisto da vam pokažem, ali pretpostavljam da znate svi kako izgledaju. Pri kraju smo, nema još mnogo stvarčica. Onda imamo Little Black Dress parfem. Koristila sam ga pre, do duše malo mi se ogadio miris, ali stvarno je prelep. Full Speed, još jedan onaj kao parfemčić. Onda imamo neku stvar od Nakita, to ću sada da otvorim, ne sjećam se šta je. I ko je to uopšte poručio. Sada ćemo da vidimo. Ovo je neki, ovo je prsten. Jako lep prsten, dakle sa srcima izgleda ovako. Moja veličina. Jako lepo izgleda, onako kao neko roze, zlato provučena roze boju. Jako zanimljivo izgleda. Samo da ja ovo zaklopim. Pošto je onako više nemam gde da stavim stvari. Dobro, ajde, to ću posle da vi ne čekate. Imamo Gel Shine lak za nokte. Ovo je u stvari onaj providan top coat, da vam ne otvaram sad, znate svi kako izgleda providni lak. A ovo je baš lak Avon True Color Perfect Reds. Ovo je Red Bombshell, ako se tako čita, nisam sigurna. Dakle, ona prava, u stvari nije baš prava crvena nijansa, više vuče malo na naranđasto, ali u svakom slučaju je jako, jako lepa. Imamo dva ova
True Color Matte Carmina koja ne mogu da vam pokažem, ali jedan je u nijansi Marvelous Mocha. Nisam sigurna da li se čak tako čita, i Ruby Kiss, dakle jedna je crvena i jedna onako brownkasta. Također imamo dva Color Trend Carmina koja ne mogu, nažalost, da vam pokažem. Imamo Black Suede Touch, također muški, onaj isti parfem. Imamo Super Shock Glow Dust, ovo ne znam šta je. Sad ću da vidim. Nemam predstavu. Aha, da, ovo je u stvari moje, ovo mi nije stiglo prošli put. Dakle, ovo je četkica i unutra direktno imate puder. Sa ovim ne znam šta ću tačno. Možda ga ostavim za vas za giveaway. Nisam sigurna šta ću tačno sa ovim da radim jer meni nije potrebno. Ne mogu da ga zatvorim naravno sada, zatvorit ću ga kasnije. Onda također imamo Black Suede Sport, ovo je kao ono isto kao gel za tuširanje i kao šampon za kosu. Također jedan karmin koji ne mogu da vam pokažem. I još kao Avon True Color Perfect Threads karmin. To je nešto kao limitirano koliko ja znam. Dakle, ista nijansa kao onaj lak za nokte, nije baš prava crvena, malo vučena naranđasto, ali jako lepa. I to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da vam se svidio i da vam nije bilo dosadno. Obavezno mi pišite u komentarima da li želite prelistavanje onog kataloga za četvrtu kampanju na kojoj je Sara Jovanović. Obavezno me pratite na društvenim mrežama, pišite šta biste voljeli da snimam u buduće. Pa se mi vidimo u sljedećem videu. Ćao!